ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, krećemo sa jednim novim brutalnim serijalom. U pitanju je ocjenjivanje vaših patika. Gdje ćete mi vi slati vaše patike, slike vaših patika? Na Instagramu, na Instagramu, da. Šaljite mi ili u direct message ili okačite, nemam pojma, vašu sliku vaših patika na vašem profilu i tagujte me obavezno. Vidjet ću čak možda izmislim neki hashtag, ali za početak mi šaljite. Šaljite mi tagovane slike ako ste me već tagovali ili ako ćete me sad tagovati jer želim da napravim serijal. Jer želim da napravim serijala gdje ću ja da ocenjam vaše patike. Ljudi moji, spremite se za najgore moguće roastovanje. Jedva čekam da vidim šta koristite dok trenirate, tačnije šta obuvate dok trenirate i igrate. Utakmice, basket, treninzi, ne znam nija šta, sve o svemu šaljite mi, jedva čekam ovo sad. Ko zna, možda nađemo i čak i neke retke patike koje vrede Boga Oca, da vi to niste ni znali. I onda vas ja pitam da mi vi to date, tačnije vas dogovorimo da prodate vi to meni. I da se ja obogatim na vašim patikama, nikad se ne zna, pazite, nikad se ne zna svašta možemo da nađemo, ali će ovo biti jako interesantno. Već sad krenite da mi šaljete te vaše patike, tagujte me, izbacujte slike, radite šta hoćete, spremite se za sljedeće klipove gdje ćemo ocjenjivati vaše patike. Znači, ja mislim da će ovo da gori, ovo niko nikad nije radio, ja mislim da će ovo stvarno da gori. A povodom ovog klipa, sad ćemo mi da ocjenjujemo moje nove patike koje su mi poslali ni manje ni više nego van zemaljci. Ove patike su stigle direktno iz Area 51, gdje su mi poslali van zemaljci. Uživajte u nastavku. Wait a minute, wait a minute. You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee. Just let it happen. It could be a new shirt at the men's store, a catnap in your office chair, or two cups of good, hot, black coffee. Like this. It's the present. Like Christmas. Mislim da je ovo ubedljivo najlegendarnije mjesto gdje sam mogao uopšte da odabram da uradim jedan unboxing. Ja bih najviše voleo čak i da mogu da radim bilo kakve klipove ovako kad vam pričam. Ja ne mogu da verujem da meni muvao da objektiv sad upravo ide. Ovdje sam in the lab, što bi rekao Devin Williams. I vreme je danas da unboxujem pa moj omiljeni model patika. Irving, sedmice, sad ćemo vidimo koje. Nisam dugo radio unboxing, da tako? Znam da vam je ovome dostajalo. Ljudi moji! Irving sedmice. Ubedljivo, po mom mišljenju, bar što se tiče mene i mojih stvari koje ja radim, vezano za tehniku i za playmakere, generalno, Irving sedmice su jako, jako dobre patike. Udobne, kvalitetne, ma... Raygun. Irving sedmice, ljudi moji, Raygun. Pogledajte vi kako su lepe ove patike. Znači, ja sam se prosto zaljubio u Irvingove patike. I po mom mišljenju, od Irving četvorke, petice, šestice, tu i tamo, četvorke,
i sedmice su mi ubedljivo najomiljenije patike za treniranje, igranje i generalno dok sam na terenu, zato što mi je nekako, stakao sam tu sigurnost u njih i ubedljivo se najbolje osjećam i nekako su mi najudobnije. Ne moram da razmišljam da li će mi otići noga, ne moram da razmišljam da li će me boleti noga pre svega dok budem igrao basket, budem trenirao itd. itd. I najbitnija stvar, zbog ovog ovde prevučenog džona na unutrašnjem delu patike, svi tehničari koji naglašavaju promene imaju problem sa ovim ovde, to tvrdim, zato što kad radite crossover, koliko puta sam ponavljao, noga vam ide odavde, slajdujete. I volim ovakve, jednostavno, ajde kažem, minimalistički, da nema previše boja. Nije da sad ne volim, ali previše boja, ali jednostavno, crne, bele, sive, jednobojne patike se jako dobro uklapaju uz bilo šta da obučete, da ima smisla s tim patikama, zato što vi kad uzmete šareno, izgledat ćete kao cirkus medrano. Uglavnom, Irvingove, koje Irvingove patike, već znate sve kakve su, čemu se radi ovdje, ja ne znam stvarno šta bi ja ovdje mogao dodatno da vam pričam. Ovdje ima naravno iluminatskih znakova jer je Irving sektaš i jako mi je žao sad ove situacije u NBA zato što ga uslovljavaju za mnoge neke stvari da uradi kako bi imao šansu da igra, što je meni jako jadno, ali ajde šta je to, nećemo da pričamo o tome. Broj 45 ovdje urezano, jedino Irving ovo ima na svojim patikama, jedino, gde možete da vidite automatski vaš broj, da ne morate ovaj jezik da davite i da tražite i tako dalje i tako dalje. Inače, ovo su patike inspirisane, kako zove ona, Ray Gun puška, to imate valjda u ovom Fortniteu, ja nisam to nikad igrao, sranje, ne preporučivo ni vama, ali ajde, šta je to je. Tako da ovdje možemo da vidimo pozadi na peti jednog vanzemaljca, ljudi moji, ovo su zapravo UFO patike. I ovdje ima također ta glava vanzemaljca kao nekom obliku lopte. Da, ovo su vanzemaljske patike, ljudi moji. Zašto vanzemaljske? Vanzemaljske zato što je Irvingova inspiracija pored tog Ray Gunna bila i Area 51. Ko ne zna za Area 51, verovatno živi ispod kamena. Evo ga i dokaz. Pogledajte malo žutog, bože me sačuje da li to niste. Pogledajte malo zelenog ovdje u ćošku, što vam pokazuje peace bro. Izgleda je neki junkie, slušao verovatno Boba Marleya. Ali sve o svemu, ljudi moji, test mod sledi, da vidimo da li će me posle prve upotrebe ovih patika boleti noga. Čisto sumnjam, ali moramo da ispoštujemo protokol, ljudi moji. I nemojte da zaboravite da mi šaljete vaše patike u inboxu, tačno je na Instagramu, možete čak i ako ih okačete na vaš profil, me tagujete, zato što, čuli ste sami na početku, sledi najnoviji serijal gde ocenjujem vaše patike. Spremite se da vas roastujem, bolje pazite šta ćete da mi šaljete i kada ćete, jer će biti svašta. Idemo da ih testiramo. Thank you.
Istestirao sam nove UFO patike koje su mi poslali vanzemaljci. Da, ovo su mi vanzemaljci poslali, zato što znaju da sam i ja vanzemaljac. Bar po driblingu. Eto, stigla mi i majica od Hot Sauce-a. Sve lepše od lepšeg. Radite na sebi, ne odustajte. A vi budite pozdravni, ljudi moji. Lajkujte ovaj video. Pičite na trikidashop.com. Nabavite triki stvari. I vidimo se, ljudi moji, u nekom drugom klipu. Ćao!